Gospodine Ćiriću, posle brojnih aktivnosti koje ste imali u proteklom periodu, a koje su na pravi način, rekao bih, predstavljale Pirot, vraćamo se ponovo temi, a to je Sala Doma kulture. Ja bih rekao, s obzirom da smo se veoma često viđali fudbalskim rečnikom, da ste ušli u finiš utakmice. Tako je, što se tiče sala, evo vidite da se radi na više strana, na nešto od sedišta trenutno dopravlja se bina, stigle su evo napokon i te famozne fibercementne ploče, upravo su stigle, tako da će u narednih par dana sve to da se namesti. Ja verujem zaista da ćemo vrlo uskoro dobiti napokon tu sređenu salu koju čekamo evo već skoro 2 godine. E sad, uvek je bilo najteže pitanje ono kada konačno. Na osnovu ovih procena vidim ima dosta radnika, nikad ih toliko nije bilo i nikad nisu bili tako, da tako kažem, predani poslu. Kad bi mogli da očekujemo? Pa ajde, da ne licitiramo, pošto zaista sam očekivao već i da bude gotova čak i tokom ove godine, ali znači zaista je ostalo još malo posla da se uradi. Sad koliko bude, 10-15 dana, nije problem da se čekamo kad smo čekali toliko. Bitno je da napokon uspemo da je završimo kako bismo mogli da krenemo sa radom i mi i pozorište i svi naši korisnici. Vidim zvučnike, rasvete, ali to sve... To je ono što smo već uradili, to je oprema koja je već postavljena. Hteo sam da ponovite samo što je... Tako je, oprema koja je već postavljena još prošle godine, znači sve je spremno što se bioskopa tiče, samo su nam falila sedišta i ove još par stvari koje treba da se urade da bismo mogli da pustimo i bioskop, a kažem i salu u celini. Vidim tamo klizna vrata postavljena. Tako je, postavili smo i nova vrata, ona stara vrata zaista 30 godina su možda i više stara, zaista je bilo teško otvarati ih, zatvarati ih, sad je mnogo, mnogo lakše, naravno sad kad smo postavili ta vrata moramo da menjamo plafon, moramo da menjamo pod, kao i kući kad se radi, u principu čim nešto novo uradiš, moraš i neke druge stvari da završavaš, ali dobro, bitno je da napravimo da i taj ulaz u Domu kulture bude zaista onako kako treba da bude, postavili smo i nove panoje, koje još uvek čekamo da se završe, pošto ima problema sa bojom, boja se već ogulila čim su postavili, tako da čekamo da se to preradi. Tako, mi sve u svemu, znači, pokušavamo da Dom kulture renoviramo koliko možemo, koliko je u našoj moći. Iz koje su firme ovi momci koji rade? Odakle znam, različite firme su, u principu... Nije bitno, dakle su važno da rade. Pirećanci su, u principu, ja mislim da su sve Pirećanci, znači Dim Energy je dobio taj sređivanje tog građevinskog dela sale, tako da to su njegovi radnici, izvođači, šta je već. Samo još jedno pitanje, mi smo počeli u našem programu da pominjamo velika sala doma kulture umesto sala doma vojske. Hoćete li krenuti napasti, da tako kažem, i tu salu? Pa ovako, prvo za početak, Skupština opštine bi trebala da dozvoli, odnosno da nam da na korišćenje i salu doma vojske, pošto još uvek zvanično nismo dobili to na korišćenje. Kao što znate, mi i čuvamo i dom vojske, naši čuvari su i tamo. Zato pita. Pokušavamo da i održavamo i salu koliko je god u našoj moći. U svakom slučaju, ta sala zaista treba da se renovira, zaista mnogo toga treba da se uradi i kad je sala u pitanju i kad je ceo objekat doma vojske u pitanju. E sad kažem, znači prvo opština da nam dozvoli kako bismo mogli uopšte da pravimo neki projekat, pošto su velike pare u pitanju i zaista će trebati projekat preko granične saradnje da se i to sedi. Dobro, jedno po jedno. U svakom slučaju, ajmo za početak da sedimo našu salu i da krenemo. Da uđu gledalci prvi. Naravno, naravno.